Da li postoje drekavci? Postoje drekavci, prijatelju, ali to je jedno od imena za demone. Znači, drekavci su demoni. I onda demon kad počne da pravi zvukove, da krešti, da ciči, tamo gde su nemoralni ljudi, onda ovi pagani koji ne znaju Bibliju, oni kažu to su drekavci. To su vanzemaljci. Kako, u mestu ili u kući? Pa, na primjer, on se vraća uveče pijan iz šume, išao je cepa drva, ovo, ono, i demoni ga obsedaju i, razumeš, demoni počnu da ispuštaju krike. I on čuje neke zvuke, neke... Čovjek sa sela zna da prepozna krik medveda, krik sove, vuka. I on čuje neki krik, razumeš, ne zna šta je to. I onda kaže, to su drekavci. Čuo sam drekavca. Neki i vide, ta neka čudovišta, kad mu se demon prikaže, to su ređi slučajevi, ali zvuk su mnogi čuli. Ja sećam jedan, neki moji, ja moj bivši prijatelj, on je išao u šumu, tako bleja ovo ono. I onda čuo krik, brate. Neko životinja kriči, ide prema njemu. I on beži ni šumu tamo, pobegao. Nije sme spavao pored puta celu noć. Obsedali ga demoni. A zašto kažete bivši? Pa zato... Više puta mi misli i kažete bivši. Pa bio sa mnom prijatelj, više nije. Kako to može, ako je pravi prijatelj, kako može da bude? Pa bio normalan pa zastranio. A, tako? Bio normalan pa zastranio. Ne mogu da kažem prijatelj, kad mi nije prijatelj. Pa dobro, poznanik. Pa... Bivši, što bivši? To je ružno bivši. Pa to je onako kako je ispravno. Ljudi zastrane.